I naravno sada smo zapali u takvu jednu, ajde da kažem, kulturnu krizu gde su deca zaista zlupotrebljena. Dakle, od strane i medija, mogu slobodno da kažem, kao što ste i sami čuli, da ne moraju više imati dečiju produkciju, programe za decu, nisu obavezni i tako dalje, po REM-u i tako, sličnim institucijama koje treba da vode brigu. Ali šta je važno? Važno je ovako u živom kontaktu sa njima uspostaviti saradnju i tu tražiti one izdanke koje će biti identitet našeg naroda. Znate, nama kada bi oduzeli i Teslu, i Pupina, i Milankovića, i Isidoru Sekulić, i Besanku, mi ne bi bili narod. Danas smo svi stopljeni u potrošačku korpu i moramo voditi računa da deci pružamo što više kulturnog sadržaja i da na taj način im, dakle, ponudimo, pa neka oni biraju. A inače se u praksi pokazalo na ovakvim festivalima kao što je Čitalačka značka i da kažem drugim žanrovskim festivalima se pokazalo da deca to žele i naravno da pokazuju izuzetan talenat i dar i na taj način čitav Balkan povezujemo i kad tad i ovo mora jednom da se zaustavi ova beskrajna glad gde otvaramo samo pekare, kladionice i dakle, umjesto ovakve jedne duhovne kulturne kuće i da otvaramo knjige između ostalog, da dođemo do potpunog saznanja. Tako da mi je drago da, što sam danas ovdje i naravno uživat će, jednako ću ja uživati koliko i oni. Znaju oni istog trenutka da sam ja učitan kao to što uče i vidim ja ovaj jedna devojčica već pominje Levericu i Liju i tako dalje, Šuma život znači. I jedan serijal koji sam baš pripremio na tu temu, a to je ta odnos prema endemskom životu, dakle, mi smo deo prirode i moramo voditi računa o tome da sačuvamo. E, upravo ćemo to danas i da radimo, interaktivno ćemo razmenjivati lepu energiju, ali i nova saznanja. I naravno, sve mora biti protkano sa dozom humora. Ali na prethodno pitanje nisam dao još jedan odgovor. To doba kada sam odlazio na Zmajeve dečije igre, ja sam imao privilegiju da upoznam i Ćopića, i Desanku, i Miku Antića, i Gustava Krkleca, dakle, Arsena Bitnića sa kojima sam se lično i upoznao. Dakle, ja sam posmatrao nešto kao fenomena, to je kada su išli Novosadskom ulicom ili ovom Zmajovinom ulicom, sa svih strana je onaj prosto običan narod prilazio da vidi svoje nacionalne junake. Danas, nažalost, možete da vidite samo ono što je sad isfavorizovano putem medija, polu taj sveta, pisca, niko ne može da prepozna. I ovo je dobro, kažem, Čitalačka značka je važna za Pirot. Veoma je važna da se deca takmiče u čitanju, ko je šta pročitao, usvojio. I na taj način da kažu, evo vidi, došao nam je, izašao iz čitanke pisac, evo ga danas sam. Ja bih samo možda parafrazirao Duška Radovića koji je rekao da su ga pitali kako je to pisati za decu. On je u jednom trenutku rekao isto kao i za odrasle, samo mnogo teže, ali lepšu jednu, da kažem, sentencu rekao, to je nijedna ozbiljna književnost za decu ne smije se srozati na nivo odraslog čoveka. Dakle, vi tu morate sada da napravite samo jedan odnos, jedno poštovanje prema njima, a onda ćete shvatiti koliko oni znaju, i baš kao i Mika Antić što je rekao, koliko znaju da pitaju, toliko će im pripasti u životu. To je suština.